7 sati 34 minuta. Eto, ja kažem, vi vrlo često imate prilike da nas uhvatite ovako kako se ćaskamo, pričamo ili pripremamo razgovor sa gostom. Temu to je i televizija i jeste živ organizam, možda treba da malo zavirite iza kamere, ali niste videli sa kim pričam. Zato ćete videti sada jedna divna akcija kojom se ekonomska škola pridružila akciji Stop nasilju. Bio je raspisan literarni konkurs i biće sutra predstavljeni nagrađeni radovi. Više o ovom konkursu, o tome koliko se deca javilo, šta je zapravo bila tema ove priče, čućemo od profesore književnosti Mirjane Radojković. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam što ste mi omogućili da promovišem ovu našu akciju na vašoj televiziji. Naime, timovi za marketing i prevenciju nasilja i stručno veće za srpski jezik ekonomske škole organizovali su literarni konkurs. On se odvijao u tri kategorije. Tema za učenike od prvog do četvrtog razreda bila je Dete je dete, da ga volite i razumete. Za učenike od petog do osmog razreda Hajde svete, budi dete. I za srednjoškolce tema je bila Dete je otac čoveka. Dobili smo preko 200 radova, veoma kvalitetnih radova. Zbilja su bili kreativni naši mladi stvaraoci. Dobili smo radove iz Stojnika, Aranđelovca, Raške, Novog Pazara, Knjaževca, Prokuplja, Čačka, Valjeva. Čak smo dobili radove i iz škole koja se odvija na srpskom jeziku iz Švajcarske. Zahvaljujemo se koleginici koja je poslala radove svojih đaka. I sutra ćemo, dakle, u zbornici ekonomske škole predstaviti nagrađene učenike. Dobro, interesantan način borbe protiv nasilja. Nasilje je sve prisutno, nažalost, svuda oko nas. Nažalost, vrlo česta tema je to vršnjačko nasilje. Negde edukacija, preventiva su prava borba protiv nasilja. Na interesantan način ste došli do te priče. Kako da prevenirate nasilje? Kulturom protiv nasilja, lepom rečju protiv nasilja. Da, mi smo to rešili da lepom rečju se suprotstavimo nasilju i zbilja mislim da smo uspeli u tome. Novina je ove godine što su pored nastavnika srpskog jezika u ekonomskoj školi ocenjivali radove i učenici. I zbilja su nam njihove primedbe bile od velike koristi. Dakle, i oni su imali prilike da ocenjuju i procenjuju radove svojih drugova. A mislim da je ipak ovo zbilja najbolji način da deca iznesu svoje stavove, jer bilo je zbilja divnih radova, potresnih priča, ispovesti. Kod onih nižeg uzrasta bilo je malo i pomoći, videli smo da su malo i roditelji pomagali. Ali kod ovih starijih, pogotovo kod srednjoškolaca, to su zbilja bile doživljene priče gde mi vidimo kroz kakve sve agonije prolaze mladi ljudi. I bar smo rešili da se lepom rečju suprotstavimo nasilju. Prvo, vidimo da je ovde logo čitave ove akcije, a i na ovom vašem posteru Mali princ i poruke koje dolaze iz Malog princa i poruke o prijateljstvu i poruke o životu. Kako ste se odlučili za Malog princa? Je li izbor bio prirodan i logičan? Pa jeste, nekako nam je to bilo onako najlogičnije da izaberemo Malog princa, da uzmemo za logo našeg literarnog konkursa. Ta potraga za srećom, za ljubavlju, za razumevanjem, što se i u našim temama ogledalo. Jer najvažnije je razumeti dete i shvatiti ga. Dobro, možemo li mi u ovom današnjem vremenu, mi stalno govorimo o tome da odgovornost za vaspitanje dece i nekih mladih generacija i naraštaja moramo da preuzmemo svi, i roditelji, i nastavnici, i društvo u celini, da čim jedan šraf zakaže, jedna karika u tom lancu zakaže, mi smo ispustili dete, ispustili čitave generacije, ajde, ali da ne globalizujem tako stvari. Negde svaka od tih karika je veoma važna. Ne može se nadomestiti nešto što se u detinjstvu propusti. Ako vi u detinjstvu propustite prvo u porodici da naučite dete osnovnim moralnim načelima, da ga vaspitate na pravi način,
više ni jedan učitelj, nastavnik neće to moći da ispravi. Dete će se ponašati po modelu koje je naučila u porodici. Ali zato ukoliko u školi krene da uči neke druge stvari o odnosima među drugarima, pa nastavnici, psiholozi, pedagozi ne reaguju u saradnji sa roditeljima, ono će odatle poneti neki drugačiji model. Država kao država bi morala da uspostavi neke drugačije uzore i neke drugačije modele. Vi prosto radite sa srednjoškolcima koji jesu ta neka grupa. Veoma osetljiva uzrast je u pitanju, da. Kakve su vaše iskustva u tom pogledu, u smislu koliko smo kao država zakazali kada su deca u pitanju? Pa sada se sve ozbiljnije radi na tome, jer škola je vaspitno obrazovna ustanova. Ja uvek dajem prednost ovom prvom, vaspitna ustanova, i polazim od onih osnovnih stvari. Oni su došli na učenike, mislim došli su iz različitih sredina, ali moj je zadatak da mi usvojimo određena pravila, da ih se držimo i da ih poštujemo. I sada na časovima odeljenjskog starešine, na časovima odeljenjske zajednice razgovaramo o tome koji je poželjan model ponašanja. Tako da jeste možda ranije to bilo zanemareno, ali zbilja se sada mnogo pažnje poklanja tome. Pre svega vaspitanju omladine. Jer ima tu mesta za reagovanje, kažem, oni dolaze iz različitih sredina, sada treba sve to pomiriti, usaglasiti, njih bude po 30 u odeljenju, svako dolazi sa različitim interesovanjima, navikama, ali na nama je da to kanališemo. Izbilja, ja mislim da uspevamo u tome. To vidim recimo na sednicama odeljenskih veća, kada izričemo one vaspitno-disciplinske mere. Manje ih je nekako. Može biti s toga što je naša škola više ima ženske dece. Može biti, ali ne mora da znači, znaju i devojčice kako da budu. Ali to se uglavnom završava na verbalnim obračunima i okršajima. Tako da zbilja se trudimo da sve što uočimo, postoje različiti timove. Evo, tim za prevenciju nasilja, znači mi tu usaglašavamo svoje aktivnosti, pokušavamo da koordiniramo, pomaže nam naravno i stručna služba, pedagog, psiholog. Kad mi možda ne možemo u nekoj situaciji da dovoljno odreagujemo, onda i oni uskaču. Ipak su sada, trudimo se da povežemo sve te aktivnosti i da nam naši srednjoškolci kad izađu iz naše škole budu zbilja dobri ljudi. Po meni je to mnogo važnije nego da ih naučim književnosti. Naravno, bitno i to, ali ipak dajem prednost ovoj vaspitnoj ulozi škole. Dobro, u toj vaspitnoj ulozi je veoma važno angažovati decu na pravi način. Da oni nemaju taj neki prazan hod. Mi stalno govorimo, ali ja stalno ovdje ističem da nismo u pravu kada govorimo o nemotivisanosti naše dece, kolektivnoj apatiji, kako njih ništa ne interesuje. Možda to i jeste tako, ali zato što im nije ponuđeno ništa drugo, nije im data alternativa. Upravo su ovakvi načini angažovanja dece, đački parlamenti, jače sportske sekcije, rad sa sportskim klubovima, negde prosto kad ponudite mladom čoveku alternativu, kad ponudite načine na koje oni mogu da provode svoje slobodno vreme, mnogo je drugačije nego kad ih prepustite, pa kao mislim, eto. Verujte da su naši učenici veoma organizovani. Mi sada imamo sijaset aktivnosti, uključujemo ih, mi imamo đačka preduzeća u okviru škole, oni su angažovani, svi su članovi ponekog preduzeća, imamo svoj školski list koji sami štampamo, znači imamo opremu u đačkoj zadruzi gde sami štampamo svoj školski časopis. Dakle, ta đačka preduzeća, evo ovaj literarni konkurs, mnogo njih je bilo angažovano oko izrade ovih plakata, oko štampanja radova. Dakle, uveli smo ih i da ocenjuju i procenjuju radove svojih drugova. Tako da u našoj školi je zbilja mnogo aktivnosti. Evo sutra nam dolazi banka, radi radionicu sa učenicima bankarskog službenika, smera bankarski službenik, moj budžet i ja. Onda razne tribine imamo. Mogu ja da dođem? Naravno. Moj budžet i ja nikako ne idemo zajedno, pa možda naučim. Izvolite, radionica je sutra od 10 u našoj školi, možete da dođete svakako. Mislim da bi mnogi od nas trebalo da posjete tu radionicu, s obzirom na nekako budžet. Verujem da će i stručnjaci iz banaka naučiti kako da planiraju svoje sredstva. Da, samo naglasimo, sutra će dakle biti predstavljeni i nagrađeni radovi, žirije imaju i tekako veliki posao, sigurno sam 200 radova. Verujte, bile smo na mukama.
mukama, stvarno, deca su nam prilično tu pomogla i mogu da vam kažem da su nam se stavovi upravo ponegde i poklapali. U velikom broju slučajeva naše i njihove procene su bile tu. Slagale su se. Sutra, dakle, u 12 sati u zbornici ekonomske škole svi poklonici lepe reči mogu da dođu i da vide sve učenike koji su nagrađeni. Dobro, ko je autor ovog plakata? Vrlo mi se dopalo kako ste ovo... To je učenik 3. FA, Danilo Petrović i Andrija Jeftić. Oni su izradili ovaj plakat. Da, kada govorimo o Malom princu kao motivu, light motivu čitave ove priče, da. Ovo što vidite na plakatu je naravno, ja mislim, to je iz animiranog filma Mali princ, uzeta ova animacija, odnosno ova fotografija, ali čuveno prijateljstvo između dečaka i lisice, negde kao priča o toleranciji, o različitostima, o načinima kako prihvatati jedni drugi, kako se gradi zapravo jedno prijateljstvo, je fantastičan light motiv čitavog ovog vašeg konkursa. Hvala vam puno što ste bili gost jutarnjeg programa. Eto, veliko mi je zadovoljstvo što ste pronašli način, jedan divan način na koji ćete, eto, angažovati decu, mlade ljude, to su već srednjoškolci, ali srednjoškolci u pripremi čitave ove priče, ali su, kao što smo čuli, učestvovali i ovi najmlađi. Ne znam da vam nisam bila u koži oko ocenjivanja, ali to je već prošlo. Bilo je veoma teško. Zato će sutra najbolji biti nagrađeni, a nadam se da ćemo i mi to propratiti, pa će to i naši gledalci imati priliku da vide. Izvolite, svi poklonici lepe reči su dobrodošli u našu školu. Hvala vam puno, pozdravite sve u školi, a mi ćemo sada malo da pričam o onima koji nisu baš izgleda u školi učili tu toleranciju i to nisu imali načine da se na drugačiji način možda iskažu. Šalim se, ali policijska akcija, velika policijska akcija juče završena na području Apatina i Sombora, razotkrivena i uhapšena grupa od 10 lica koja je prodavala, distribuirala i koristila različito naoružanje. Ovde se radi o velikoj količini oružja i, kažu, prva, odnosno najveća zaplena oružja od 2000. godine.